Poštovani gledoci, dobroveče, dobrodošli u još jednu TV slagalicu. I večera se naši takmičari nadmeću, da vidimo koliko znaju, kako ćete da se snađu. A na poziciji plavog takmičara, jedan koji mnogo zna i dobro se snalazi. Nebojša Savinović, dobroveče. Dobroveče. Dobrodošli. Hvala. Dve pobedi za vas. Dobar rezultat. Nije loše za početak. Dobro, nasmejani ste, to je lepo. Spremni za večeras? Spremni. Dobro. Mnogo sreće vam želim, da vidimo ko će biti vaš protivnik na crvenoj poziciji. Večeras će biti Nikola Tomić. Dobroveče i vama. Dobroveče. Dobrodošli. Hvala. Ovi, svi smo nasmejani, divno je danas u studiju. Za sada. Za sada. Da. Dobro, kako god da bude, tu ste u slagalici, ste probili ste led, pa ćemo vas čekati. Ako ne daj Bože ne bude okej, tako ćemo se da se pratite. Predstavite se naši gledalci. Dolazim, Nikola Tomić, dolazim iz Rogačice kod Bajne Bašte. Profesor engleskog po zanimanju. Odnedavno i otac. Divno, sve je kako treba. Da. Eto vidite, nemate razloga za stres. Pa. Dovoljno što ste ovde u slagalici, što ste došli da pokažete koliko ste hrabri. Da. Mnogo sreće vam želim, ona je vaša pozicija. Sve spremno, počinjemo. Tražimo najdužu reč, prva igra slagalica, Nebojša prvi bira slova. Izvolite. Stop, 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 stop. K, aš, i. Stop, stop. Č, o, k, e. Stop, stop, stop. M, v, i, nj. Vreme. Isteklo je vreme, Nebojša? Samo šest. Šest? Nikola? Deset. Deset, odlično, da čujemo. Omekšivači. Omekšivači, koja je bila vaša? Kašike. Divno ste počeli, Nikola. Sad vi birate slova, izvajte. Stop, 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 stop. N, i. Stop, stop. Đ, o. Stop. V, a, t. Stop, stop. N, u, z, i. Vreme. Vreme isteklo, Nikola. 800. 8. Nebojša? Takođe. Da čujemo? Izvođenja. Izvođenja. Koja je bila vaša? Izvađeno. A naša reč ponovo ima 10 slova. Iznuđivanje. Vreme za drugu igru. Moj broj. Nebojša prvi bira brojeve. Biće bolje, Nebojša. Izvolite. Stop. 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 Traženi broj je 811. Stop. Koristim 8. Stop. Stop. 784. Stop. Stop. 15:75. Vreme.
Nema više vremena, Nebojša, koji broj prijavljate? Tačan broj. Tačan? 810. Prijavlja Nikola. Izvolite, Nebojša. Otvorena zagrada. 7 plus 4. Zatvorena zagrada, puta 75, minus 15, plus 8 podijeljeno sa 8. Odlično, to je to, Nebojša, prvi poen za vas večeras, a evo kako smo mi došli do tačnog broja. U zagradi 75 minus 8, puta u drugoj zagradi 4 plus 8 plus 7. Na vas je red, Nikola, birite broje. Stop, stop, stop. Tražimo broj 850 stop, i... Stop, uz stop, 786, stop. 2.15 i 75 vreme. Vremena više nema, Nikola? 847. Vi, Nebojša? Morate odmah da kažete? Pokušaću... Nebojša, morate odmah da kažete? 75. 75 prijavljate. Nikola, izvolite. Otvorena zagrada, 8 plus 2, zatvorena zagrada, puta, otvorena zagrada, 75, plus 15, minus 6, zatvorena zagrada i plus 7. To je broj koji ste prijavili, poeni za Nikolu, da vidimo kako je kompjuter došao do 853. 15 puta u zagradi je 6 plus 8 puta 7, zatvorena zagrada minus u drugoj zagradi 75 plus 2. Sedam koraka nas deli do skrivenog pojma u trećoj igri, korak po korak, slušamo prvi za Nebojšu. Slušajte, Nebojša. Može se naći na brodu. Šta bi to moglo biti? Možda kabina. Ne. Nikola? Pacov. Nije. Ima svoju agenciju. Razmislite malo. Možda turista. Ne. Nikola? Dalje. Treći korak. Ima svoju vrstu voza. Recite. Putnik. Tako je, Nebojša, odlično. Putnik, evo svih ostalih koraka. Najčešće koristi prevoz. Poneko je svetski, poneko trgovački, a poneko slepi. Putnik. Evo koraka za vas, Nikola, slušajte. U naslovu je Hičkokovog filma. Kit? Ne. Viđa se u bokserskom ringu. Da. Ugao. Kako? Ugao. Nije. Može da se zateže. Recite. Konopac. Konopac, odličan, Nikola. Tako je, evo. Četiri poslednje koraka. Neko se penje uz njega. Poneki se završava omčom. Može da se nadlači. U izreci u vezi je s kocem. S koce i konopce. Odlični su bili u trećoj igri, da vidimo da će biti odlični i u četvrtoj. Skočko na potezu je najbliže. Izvalite. Skočko, skočko, tref, tref. Jedan znak nije na mestu. Tref, tri pika. Nema pogodaka? 3 herca skočko. Jedan znak na mestu? 3 karova skočko. 2 znaka na mestu? Zvezda, zvezda, karo skočko.
Odlično. To je to, Nebojša. Biće isto valjda i sa Nikolom. Izvalite. Zvezda, zvezda, karo, karo. Dva znaka, jedan na mesto. 4 zvezde. Dva znaka na mesto. Zvezda, herc, herc, zvezda. Svi su tu nađeni. Zvezda, herc, zvezda, herc. Odlično, to je to. Sada ćemo proveriti opšte znanje naših takmičara u petoj igri Ko zna zna. Slušamo prvo pitanje. Način izgovaranja reči, slogova i glasova u govoru ili na latinskom? Šta kaže Nikola? Akcent. Ne, dikcija je tačan odgovor. Idemo dalje. Kako glasi umetničko ime interpretatorke naše etnomuzike Brankice Vasić? Vasilisa. Fluor u sobnim uslovima je gas, tečnost ili čvrst hemijski element? Nebojša. Tečnost. Ne, gas je tačan odgovor. Idemo dalje. Epitrahilje, držac za sveće, deo ikonostasa ili deo svešteničke odeće? To je deo svešteničke odeće, to je traka koja se nosi prilikom obrede. Idemo na peto pitanje. Beta vulgaris je latinski naziv za povrće. Nebojša? Paprika. Ne, cvekla je tačan odgovor. Šesto pitanje. Koju vladarsku titulu je imao crnogorski vladar Nikola I. Petrović od 1860. do 1910. godine? Šta kaže Nebojša? Kralj. Ne, titulu knjaza. Dopunite naslov poeme za decu Dobrice Erića. Vašar u... Vašar u Topoli. Osmo pitanje. Nagradu Žanka Stokić za 2015. godinu dobila je glumica... Nebojša? Seka Sabić. Anita Mančić je tačan odgovor. Pretposlednje pitanje. U kojoj državi se nalazi planina Giljeva? Nalazi se u Srbiji. Poslednje pitanje za večeras. U kom gradu će biti održano Evropsko dvoransko prvenstvo u atletici 2017. godine? Biće održano u Beogradu. Ništa nije gotovo dok se ne završe asocijacije. Prvo polje u prvoj asocijaciji otvara Nebojša. Nebojša, izvolite. B4. B4, ruski. Koluna B, možda hrt? Ne. B3. Krupije? Rulet, pod B. Tako je. Možda konačno? Kulica, konačno. Tako je. Tako je, Nikola. Konačno je kulica, ostalo sam bez teksta. To je rešenje prve asocijacije. Rešenje kolone A, kliker. Rešenje kolone V, ležaj. Kolone G, fliper, rulet, konačno kuglica. Kuglica klikera, kuglica ruleta, mehanički kuglični ležaj i kuglica fliper aparata. Odličan, Nikola, sad brzo završite, moramo duže da pričamo na kraju. Otvorite polje. A1. Legumen. Dalje. Nebojša? A4. Sočivo. Za kontakt. Ne. Nikola? G1. G1, neznatna. Kod G. Kolona G, razlika. Ne. Nebojša. G4. Riba. Kolona G, sitna. Tako je. Možda konačno? Dalje. Nikola. V1. V1, benzin. Kolona V, oktan. Ne. Nebojša, otvorite. V3. Zapreška. Kolona V, čorba. Tako je, konačno. Konačno, kost. Ne. Otvorite. A3. Grašak. To nije konačno, klin. Nije. A2. Čaura. Da nije konačno, boranija.
Tako je, odlično, Nebojša. To je rešenje ove druge asocijacije. Rešenje kolone A mahuna, rešenje kolone B povrće, čorba, sitna, konačno boranija. Boranije mahunasto povrće, čorba od boranije, izraz sitna boranija. Da vidimo današnji rezultat. Nikola osvojio 115 poena, a Nebojša 46. Čestite, Nikola. Hvala. I u svu tremu koju ste osjećali, skroz ste se tresli, ipak ste pobedili. Kako je sada? Sada je malo lakše, ipak prvi put. Dugo sam čekao ovaj trenutak da se pojavim u slagalicu, pa verovatno zbog toga. Koliko dugo ste čekali? Pa sigurno 5 godina, otkako sam prvo prijavio. Ima ljudi koji čekaju 10, tako ste vi jedni od srećnih. Da. A i pobedili ste sada. Ja vam mnogo sreće želim u nastupu takmičenja, onda nemojte da pokuckate ovu šansu i niste, bili ste sjajni. I to je to, vidimo se. Nebojša, ste malo umorili? Pa izgleda, došlo je do pada koncentracije, a i protivnik je bio izvanredan. Ali igrali ste odlično, ko zna, javljali ste se, niste čuvali poene? Pa, rizikovao sam, nije mi ništa drugo ostalo u tom momentu. Neka ste, bili ste odlični, dve pobjede su iza vas, vidjet ćemo šta će biti kad se završi kvalifikacija za četvrt finale. A do tada imamo divan poklon za vas, dobijete vaučer za drugo kolo edicije Srbije 1914. 1918. zajedničko izdanje Radio Televizije Srbije i izdavačke kuće Promete iz Novog Sada, a vi na poklon dobijete knjigu Dželatov osmih. Hvala. To je moj osmih. Super. Vidimo se, Nebojša. Dragi gledoci, završila nam se još jedna TV slagalica. Tražimo najbolje u ovom 91. ciklusu, zato nas gledajte i sutra. Ostanite uz programe RTS.